Čujem, utiče i večerašnje utakmice i reč dajemo igraču gostujuće ekipe. Izvolite. Dobar večer svima. Pa prvo bih čestitao domaćem timu na prikazanoj igri i na fair i korektnoj borbi. Mislim da su odigrali jednu dobru utakmicu i da ako ovako nastave da ćemo se svakako sresti minimum još dva puta u play-offu. Tako da su na dobrom putu. A takođe bih čestitao mojoj ekipi, dobro smo skautirali igru protivnika, dobro smo se spremili, došli smo ovde po dva boda, da i teoretski što pre obezbedimo play-off i da i formu i igre i pripreme da tempiramo ono za play-off. Tako da čestitao bih još jednom i treneru i sa igračima na osvojena dva boda i okrećemo se mini pauze i sledećim kolom. Hvala. Dobro večer svima. Pa utakmica kao utakmica je jako teška za nas. Cele nedelje nismo uspjeli do nekih povreda da se kompletiramo na treningu, dodelimo trening kako treba, da pripremimo utakmicu što bolje, ali opet izašli smo na teren. Imali smo dosta grešaka, Kocića smo baš dosta razbranili u početku i u drugom poluvremenu neki mali pad od ekipe Dubočice nismo uspeli da iskoristimo, iako smo možda mogli, ali ostaje da žalimo za dva boda koja su otišla odavde. Čestitam ekipi Dubočice. Idemo na mini pauzu, spremamo se za Kostolac i da čestitam našoj publici koja nas je bolje. Hvala. Još dajemo gostujući ekipe. Dobro večer svima. Eto šta kažemo, mi je drago da dođemo ovdje u Aranđelovac, publika na super što se vraća polako u hali. Ono što mogu da kažem da smo mi sa jednom velikom dozom respekta spremali ovu utakmicu protiv Šamota. Šamot je jedna izuzetno tvrda, kvalitetna ekipa koja zna da igra rukomet. Nimalo nije nama bilo lako da dođemo ovdje da uzmemo bodove. Međutim, eto, spremali smo se, imali smo dobro Kocića. Na golu i napomenut ću naravno sve te njegove odbrane ili većina njegovih odbrana su zasluge i jedne dobre odbrane koje njemu dao vetar u leđa. Ne znam koliko odbrana ima stvarno. Što se tiče Šamota, opet ponavljam da mislim da ćemo igrati još najmanje tri utakmice jer mislim da Šamot zaslužuje play-off i mislim da će se tamo plasirati. Još jednom čestitke domaćoj ekipi na fair i korektnoj igri. I sve najbolje udaljeno, tako će. Pa ja ne mogu ništa da kažem drugo nego što je kolega već izvinio. Čekaj, aha, mikro. Malo još da je približi. Dobro, ja se obično čujem. Da, ti imaš. Jeste, to je moj. Dobro, ja ništa ne mogu da dodam na ovo što je kolega rekao. Mi smo se spremali, međutim, nije alibi, nije ovaj... da tražimo izgovor, ali činjenica da nijedan trening ove sedmice nismo spakovali kako treba sa kompletnom igračkom strukturom, već smo stalo nešto improvizovali među mogućeg i onog što nam treba i realnog i ono što će biti. Tako da je taj zdravstveni bilten jako, jako loš bio cele sedmice i verovatno da je to jedan od faktora za našu lošu partiju. Međutim, pazite, dati 21 go, a da golman ima samo 5 sedmerac obranjenih, da ne pričam dalje ništa, je samo dokaz da je večeras Dubočica imala jednog igrača više na terenu. Kad to kažem, mislim na kvalitet i na ono što je pokazao golman Kocić. Ja stvarno čestitam i njemu i ekipi Dubočice. Nama ostaje da se spremamo dalje, znači pauza nekih 10 dana, 10. narednog meseca, dolazi nam Kostolac i to su utakmice koje će direktno odlučiti o tome da li ćemo ići u play-off ili nećemo. Znači, večerašnji poraz jeste za opomenu, jeste za nauku, ali u bodovnom smislu mi imamo još nekih šansi. Možemo večeras da prekratimo i da uđemo u izvesniju priču, ali sport je sport i u ovom trenutku znači tražit ćemo drugu šansu protiv Kostolca i ostalih ekipa koje nam dolaze narednog meseca i sljedećeg. Ovaj gost. Eto, toliko čestitke svima akterima, hvala publici na podršci i idemo dalje. Hvala.